Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tragom zanatskog piva. Emisije za sve ljubitelje piva, ali i one koji će to tek postati, jer pivo ćete zavoleti uz naše priče o našim najboljim zanatskim pivarama. Nalazimo se u Temerinu, gradu u središtu istoimene opštine u Srbiji, odnosno Vojvodini. Teritorija opštine Temerin se nalazi u jugoistočnom delu Bačke. Po nezvaničnim podacima, Temerin ima najdužu ulicu u Srbiji. Današnja Novosadska ili nekadašnja ulica Maršala Tita duga je 12,5 km. Temerin spada u razvijenije opštine u Vojvodini. Poznat je i po svojim termalnim izvorima i bazenima, koji iz godine u godinu privlače sve više gostiju. Prirodne lepote, park prirode Jegrička i Stari park, zoološki vrt, bogat društveni život, brojne manifestacije i kulturni događaji upotpunjuju izuzetnu atraktivnost Temerina, baš kao i pivara Magnus Kraft. Reč je o posebnoj pivari koja nudi čaroliju ukusa svim poštovaocima ovog moćnog pića. Pa krenimo tragom Magnus Kraft piva. Poštovani gledalci, dobrodošli još jednu epizodu. Danas smo u Temerinu, kod Svete. Sveto, pozdrav. Magnus pivara je u pitanju, nešto novo ovaj put. Znači, Magnus pivara još nije počela sa radom, eto, prilike da nam neko nešto ispriča od samog početka lupa. Sveto, tvoja karijera, koliko ja znam, je dosta zanimljiva bila pre nego što si ušao u pivo, pa otkud ti u pivu generalno? Da li bi nam kratko objasnio? Hvala ti, Mitre, da, pravo si. Ja sam bio u menadžmentu, različitom menadžmentu, menadžmentu kulture, menadžmentu klabinga, u industrijskom menadžmentu. I u tom svom nekom mom bavljenju svim tim poslovima kojima sam se bavio, imao sam neku ideju da u susretu sa tržištem i sa različitim segmentima tržišta, imao sam neku ideju da napravim neko piće od surtki mleka. I imao sam čak kompletan projekat kako da to uradimo i ceo za poduhvat je bio već onako bilo, da kažem, već u daleko odmakao, međutim imali smo problem, nismo imali tehnološki postupak. I onda sam obilazeći sve razne fakultete, katedre, jednostavno vidio da neću dobiti, jednostavno trenutno naš sistem nije spreman da odradi takve stvari, da dođeš, dobar dan, ja bih postupak, jednostavno to u ovom momentu to nije moguće. I onda sam ja počeo da učim kako bi ja došao od surtke mleka do destilata. I prvi korak jeste bio da se od tog surtke mleka napravi neka vrsta piva i da se to pivo radi destilat. Kao viski, jel? Ili votka. Međutim, dok sam to učio, u tom prvom koraku sam ja i zapeo, jel? U stvari kako sam napraviti pivo. I tako to je 2010. godine, kad sam ušao da poučavam to, ovde je bilo, Kraft pivara u Srbiji je bila onako, jedna mistika, onako, neka, enigmatika. Sami početci, da. Tako da sam onda ja nešto se tu jako zagreo i dosta učio sa nešto iz literature, nešto sa nekih videomaterijala, YouTube-a i ostalo. I imao sam strašnu želju da napravim neki pogon, neku laboratoriju, nešto napravim da kuvam neka piva. Međutim, to nije nešto, se tu nije baš tu moglo tako lako, nije bilo opreme, morao si da praviš, sve to bilo dosta komplikovano, bilo to nekih jednako mojih apstraktnih nekih ideja. I onda sam u jednom momentu naleteo na kineske opreme, koji su jedan put počeli da se nude na našem evropskom tržištu. Umeđu vremenu su mnogi pivari, veliki pasionirani, kažem, ljubitelji piva, vrlo ozbiljno počeli time da se bave i napravljen taj prvi festival u Novom Sadu, gde sam ja upoznao jedne fantastične ljude, fantastičnu širinu.
i jedan fantastičan karakter gde jednostavno sam rekao, ovo je nešto što se meni jako sviđa i ova neka priča koja privukla me taj odnos, ta njihova pasija, prema svema tome i pokušao sam da se iskombinujem tu konstrukciju, da zatvorim, da realizujem tu neku mikropivaru. Međutim, to ništa, ja sam od toga odustao. Onda se desila moja supruga koja je rekla, zašto ne mogu više da slušam kako ti to stalo nešto i gde imaš, evo ti izvoli lonce, a ti sad ti godišnjac, ti danas, evo ti pa skuvaj mi moj, da to piloško priča što mi kao više, si dosta. I ja se pohvalim mom prijatelju, Milošu Vučkoviću, i on kaže, šta ćeš radiš? Rekao, pa skuvat ću pivo u loncu od kući, znaš, kaže, ne slušaj, u loncu kuvaj ti paštetu, ajde mi da, ako ćeš pravimo pivo, možemo pravimo pivo, ali ćemo pravimo pivo u ozbiljnu temerinu. Ove, i ne, pa stvarno ti misliš, pa kaže, stvarno mislim, što se ti sad, to sad si mi više sa svojim pričama, nego, ajde, ja kaže, idemo da pravimo to tvoje pivo i našao je opremu neku i onda smo šli imamo opremu i to je oprema koju sam ja baš želeo. Baš sam, nego opremu koju sam shvatio da je to nešto što mogu da ispratim. U smislu operative i svega ostalo. I koje je bilo neuporedivo jeftinije nego da sam je kupio i uvezo. Platio carinu, PDV i sve ostalo. I jedan put ona se nama desila, ta oprema. I ima posebna priča koja je zanimljiva kod te opreme, tako budemo otišli tamo, pa ću ti imamo da pričati tu priču oko same opreme. I eto, ušli smo u akciju da radimo, da pravimo pogon. Tokom oktobra meseca urađeno je istraživanje koje je pokazalo da petina ispitanika u Srbiji ne konzumira alkohol uopšte, dok se za pivo kao prvi izbor odlučilo 32,8%. Istraživanje je obuhvatilo 1300 građana iz cele Srbije, od toga 51% žena, a gledano po polu razlika je velika jer je pivo kao prvi izbor imalo 73% muškaraca i 27% žena. Od ukupno 21,9% ispitanika koji su rekli da ne piju alkohol uopšte, većina su žene, čak 86%, a svega 14% muškarci. Gotovo polovina muškaraca odlučila se da im je omiljeno alkoholno piće pivo, čak 49%. Istraživanjem su bili obuhvaćeni građani stariji od 18 godina, a najviše ih je gotovo 2/3 bilo u kategoriji od 40 do 65 godina starosti. Gotovo polovina ispitanika je iz Beograda, 48%, slede Vojvodina sa 21%, Šumadija i Zapadna Srbija sa 18%, Južna i Istočna Srbija sa 13%. Dakle, u Temerinu, baš znam da si iz Novog Sada, kako pa, ste rešili ovdje? Vidio si Mitra, ovdje je već smeštena firma, Miloševa firma, koja se bavi jednim poslom sa svim drugim i on je tu u Temerinu i to je porodično imanje, odnosno dva porodične imanje, i gde je smešten njihov biznis i jednostavno je bilo sasvim prirodno da se shodno tome i mi smestimo tu u Temerinu. A mi, gradska deca, mi često maštamo kako ćemo da pobegnemo na selo i da živimo na selo sa nekom fikcijom da ćemo tamo nešto da radimo i da živimo. Ono, ti si dobio varijantu toga na ovaj način. Da, onda sam, ja sam imao neke ideje i neke zamisli sam imao konkretne da, ne znam, ovde, onde, da uvežduje nešto sa turizmom, sa tim etnoturizmom, sa nekom proizvodnjom piva i svim tom pričom. Međutim, to su strašno skupi eksperimenti. I to stvarno možeš imati jedan jak kapacitet u svakom smislu, i finansijski, i energetski, i intelektualni, i o znanjima o tome što će radiš, to jednostavno. Međutim, ovo je nešto što smo mogli da ispratimo obojica i eto. Krenuli smo u tu proizvodnju piva, znači prekrenuli smo u neoproizvodnju piva, mi smo krenuli u to da napravimo pivaru. I napravili smo jednu pivaru u Temerinu. A recimo mi, Magnus, šta predstavlja sam naziv pivara i da bi nam lepo nešto o samim pivama. Imate jako zanimljive etikete, vidim da postoji priča iza svega toga. Da li bi kratko mogo da kažeš nešto o tome i onda možda malo po stilu? Pa ja sam angažao, odnosno mi smo angažali jedan jako ozbiljan studio. To su naši prijatelji Artika studio iz Novog Sada.
koji je jedan, je po mom mišljenju, bezmalo najjači studij trenutno na ovim prostorima. Ovaj, po pitanju dizajna i po pitanju softver vizualnih identiteta. I oni su rekli, ovaj, kako si ti smislio da se zove pivara, a moj Stefan, 7 godina, tad imao 7 godina, rekao, tata, što mi da se vi zovete Beerycraft? I meni se to jako dopalo Beerycraft i Miloš isto jako dopalo Beerycraft. I kažemo, Miloš, dajmo mi Beerycraft da napravimo logo i da napravimo tu celu priču oko Beerycrafta. I kaže, Nemanja, dobra, a kaže, ajde, kaže, pre nego što, pošto su oni njeni profesionalci, ozbiljni ljudi, a onda kažu, ajde ove, da mi malo se pozabavimo time, da napravimo jedan brainstorming i da mi malo damo tebi neka rešenja da, ovaj, da ti, kako ćeš da se, kako, da ti damo neko ime. I onda su oni tako davali neke imena, međutim, neko svetili su se, kaže, ajde, pre nego što mi sad konačno damo neki još, neki, konačnu ocenu, ajde mi vidimo, ovaj, da vidimo čoveka, kako čovek taj izgleda. I onda su oni videli moju sliku i onda su rekli, pff, kao, kako izgleda, Magnus Kraft. Zašto Magnus? Pa Magnus je veliki. A Kraft je na nemačkom snaž. Da. Ne znam zašto mi ljudi tako doživljavaju, meni se to dopalo. Ovaj, i, ali tako nije slučaj. Da, tako je nastalo Magnus Kraft. Zato je Magnus Kraft. Ali bih vam rekao nešto, vidim imate 4 piva u ponudi. Da. Koji su stilovi, kako ovaj, si rešio da praviš baš te, te stilove? Da. Ovaj, pa sad, naš prvi problem, znači, rešili smo nešto što će da bude, znači, ime firme i ime pivare. Magnus Kraft nama se dopalo, znači nije crn kao kraft, kao zanat, nego kao snažan nemački. I, ovaj, i sad je trebalo da osmislimo kako će piva da se zovu. A pošto ovaj, sad tu ja sam nešto osmislio, trebaju ti marketinški alati za rad, jel, da bi nešto plasirano tržište, možeš da imaš i neke marketinške alate za rad. I jednostavno Beri nekako spontano došla ideja da to pivo nazovemo Berber, odnosno bar bir, pivo za bar, jel? Bar bir, Berber, a Berber zato što je Berber nešto što ima jako veze sa kraft pivarstvom. Prvo, Berber je zanatlije, prva stvar. Drugo, Berber je neko ko je šarmantan, brz, kreće se. Ove, berberi su davno imali one biciklove pa su se vozili po ovo. Berberi je, su bili i medicinari, bili su i lekari, ovaj, oni su puštali krv, kako se zove, ljudima da bi se izbacivali toksine i vezivali su te peškire krvave za sušenje, kad duva vetar, onda napravi spiralu, zato je berberska reklama tako crveno-bela, faktički označava te njihove peškire. Ove, berber je neko ko je ko je šarmantan, kome ste vi bliski, i berber je neko ko prati vas ceo život. I kod vašeg berbera, ako idete, ja svog berbera nisam menio 32 godine. On te spremio za slavu, on te je spremio za krštenje, on te je spremio za veljenčanje, on te je spremio za razne događaje. Razne neke bitne stvari u životu. Učio, i berber je nešto što je intimno i nešto što je emotivno. I to je po poenta, znači, da izvuče emociju iz tebe. Zato je berber. I Artica Design Studio su napravili, osmislili su jednog dobrog berberina i hteli su da u tom berberinu malo daju još ovaj, još malo nekih detalja. Pa su tu stavili neke aeroplane. A moja ideja i moja zahtjev bio da pored tih aeroplana budu i neki biciklovi. Da. A zašto biciklovi, zašto aeroplani? Pa zato što svaki taj bicikl i svaki taj aeroplan ima jako veze sa nekim stilom piva koji se i nekim dešavanjima koji se dešavalo u nekom datom trenutku u razvoju i tih biciklova i tih piva i tih vazduhoplova. Jasno, da. Tako da recimo, primjera radi, u 17. veku, znači kada je izmišljen Indian Pale Ale, je izmišljen i bicikl. U stvari u 18. veku, moj lapsus. Znači izmišljeni bicikl. Kada je na američkoj istočnoj obali ovaj Indian Pale Ale osvajao ovaj, kako zove, istočnu obalu, izmišljen je i ovaj, prvi cepelin. Prvi balon je izmišljen isto u 18. veku kada je izmišljen i ovaj
Indian Pale Ale i kad je izmišljen prvi bicikl. Tako da sve nešto što je vezano za neke konkretne stvari je vezano, znači uvezano je sa razvojem biciklizma, sa razvojem vazduhoplovstva, sa razvojem pivarstva. Recimo, primjera radi, u 20. i 30. godina je izmišljen američki kruzer, bicikli. Tada je izmišljen i prvi dvokrilac avion. I tada je faktički i su neki stilovi piva počeli da se, odnosno pod prohibicijom se švercskim kanalima, znači pivo sa istočne obale švercovalo na zapadnu obalu i onda je Pale Ale jednostavno osvajao tržište zapadne američke obale. Da bi oni 50. godina, kada su dali ministarstvo poljoprivrede američko, kada je subvencionisalo razvoj hmeljarstva u Americi i nove sorte hmelja, iz čega su nastali ova sva američka piva, znači sve te američke sorte. Ovo je period kada se dešava da je Igor konstruktor izmislio helikopter, da je Ben Bodwin izmislio bicikli budućnosti, to su sad sadašnji ovi naši bicikli, tako da je sve jako uvezano. Znači svaka etiketa ima svoju priču i svoj razlog i jednostavno svaka je ta priča i vezana za stil piva. I nekako je svaka priča nametnula određen stil piva. Faktički priča o etiketi je nametnula koji će stil piva biti i obrnuto. Koji je tvoj omiljeni recept koji si napravio? Ne sam recept, nego stil? Pa, ja volim ovaj American Pale Ale. Govorim American Pale, zato što je to prvo naše pivo. Prvo pivo koje smo napravili, prvo pivo koje smo izbacili i odatle sve krenulo i onda smo tako dalje razvijali. Svaki ovaj naredni berber je neka naredna priča. Jako mi se dopada i ono što mislim da će biti jako interesantno jeste ovaj crveni, znači zahmljeni lager. To je ovo što sad. To je ovo što ti piješ, da. Tako da ja mislim da će sva piva biti zanimljiva na svoj način i ja se nadam da će sva piva publici biti interesantna jer su neobična. I nisu nešto što osim American Pale Ale-a nije nešto što sada tržište trenutno luduje za tim i nije nešto što svi prave. Recimo, kad smo kod toga baš tržište, kad planirate vi ušli da plasirate proizvode i... Pa mi smo sad prvo još u eksperimentalnoj fazi, znači prvo što moramo da natiramo ta piva da budemo, pravimo jako male šarže, granične serije, pravimo neke fokus grupe, znači dovodimo društvo, družimo se malo, oni probaju pivo, družimo se, ja u tom loncu kojom sam ti pričao napravim upravo onu paštetu i stvarno napravim paštetu i to napravim gušću, po paštetu gušće i džigerica, tako da uvežemo priču, da, i onda sedimo i družimo se. Faktički ja napravim jednu malu fokus grupu gde je faktički njih anketiran i vidim i ispitujem tržište, da doterujem neke ukuse i otprilike planiram šta ću dalje da radim, kako ću dalje da radim. U procesu smo sada legalizacije svega, znači i preduzeća, pivare i svih tih stvari. Učimo puno toga i moramo, ono što radimo jeste, moramo da primenjujemo neke standarde kako bi posle mogli, znači učimo i radimo to što u tim malim mikro serijama, količinama, pokušavamo da radimo po sledu radnji i koraka kako to nekako i zakonodavac traži, tako da eto, to je nešto što mi tu faktički hoćemo da onog momenta kada izađemo na tržište i kada izađemo sa jednim konceptom, da izađemo sa četiri spremna piva i da imamo iza sebe spremno svaki korak, znači od higijenskih uslova, vođenje ulaza sirovina, kuvanja, uvorka, znači fermentacije, punjenja i sve vlastno. Još smo dosta opravljeni, fali, ima tu još puno posla, ima još tu puno svega toga da se uradi, ali evo, znači, radimo na to. Radimo na to. Očekujemo da će to biti brzo, ambiciozni jesmo, mada, evo, dosta je vremena prošlo od kad smo krenuli u cijel ovaj poduhvat. Tako da je sad već i krajnje vreme da to izvedemo na
na put. Mi vam svakako želimo puno sreće. Hvala. Verujem da će biti sve kako treba jer je pivo dobro. Hvala. Preduslov. Hvala. Hvala ti puno na razgovoru. I eto, nadam se da ne mogu da preporučim ljudima da nabave pivo, možda mogu da dođu u tebe i da probaju kod tebe, ali eto, kad bude prilike... Pa, ja se nadam da dok mi ne emitujemo tu emisiju, da ćemo mi stići da obavimo i te ostale formalnosti, tako da, ko zna? Moguće je, da. Ko zna, sve moguće, sve moguće. Sve to bi nam pokazao kako izgleda pogon sam, dodao malo da vidimo tu, tu opremu koju se uključio. Rado. Ajde, super, odlično. Ajde. Dmitra, izvoli. Hvala. Jesu. Dobrodošao u naš mali eksperimentalni pogon. Ovdje se dešava alhemija. Ovdje Berberin radi tu njegovu čuvenu alhemiju. Fermentor. Fermentor, da. Koji su kapaciteti? Pa kapaciteti su znači negde oko 100-125 litara. Perfektno ima, za tu eksperimentalnu priču. Mogu, znači, te eksperimentalne mi pravimo dosta manje količine. Da, što kaže da namincamo pijeva, jel? Ovi su oko 250, mogu. Ovaj ovde je neki ležni, njega još nismo ni stavili u upotrebu. Praktički, uglavnom, piva radimo u ovaj mali fermentorima, zato što još posljedimo recepture. Nekad se desi da se malo zaigramo, zanesimo, pa onda pokušamo da napunimo i neki veliki fermentor. A napravili smo jedan lager ovde, a pošto se svi hvale nekim dobrim pivom kojim je uspelo, ja ću sada biti slobodan pa da ti pokažem i da ti pomnim pivo koje nam nije uspelo. Može, može. Da. To je neki lager, jedan klasičan. Nije nam uspelo iz razloga što nismo mogli baš da ispratimo te željene ciljene temperature koje smo želeli, jer imamo još te neke dečije bolesti koje moramo da preležimo kada je oprema u pitanju. Tako da, Ajde, dok sačekamo da se slegne. To nisu baš sretne rešenja ove slavine za uzorkovanje. Nisu baš namenjene da se pivo da toči iz njih, ali može da posluši. A otkud gusar na dizajnu? Pa, kad smo počeli pravimo pivaru, odnosno u momentu kad je Miloš srušio ovaj objekat koji je bio na mestu sad ovog pogona, ovo je bila jedna kuca koja je čuvala ovo domaćinstvo. Međutim, kuca se razbolela i, nažalost, ovo domaćinstvo je ostalo bez tog kuca, jel? A i mi smo razmišljali nešto, jer često kad nam dolaze ljudi, imaju problem tamo na kapi, piše pazi pas ujeda i ljudi se dosta boje psa i sad treba neko dođe u pivaru, piše pazi ujeda, malo se boje. I onda smo razmišljali šta ćemo, kako ćemo to da rešimo. I onda smo istraživanjem negde se došlo do nekih informacija da postoje dve domaće životinje koje jako dobro čuvaju domaćinstvo, a to je čuran i gusk. Jako pazi na svoj, da. Tako da smo mi odlučili za gusana. Tako da, i u momentu kada smo se odlučili da gusana stavimo na etiketu, pošto je ovdje pored farma, pilića, ima dosta, već se nekad bude i neke hrane, koje je interesantno za ptice, ja? Desle su se dve divlje guske u tom nekom seljenju, baš trafno pustile na tu, zadržala se kratko i otišla. Jasno. I nam je tu bio neki znak da... Da je to pravi izbor. To pravi izbor. Lepo izgleda. Za našeg berberina. Jasno. I zanimljamo još jedna stvar, probao sam vaše pšenično pivo koje onako ima notu breskve dosta, a shvatio sam da je neka zanimljiva priča iza toga. Da. Pa, konstruktor ovog bicikla koji je na toj etiketi, Ben Boyd, Anglo-Saxon, znači Englez, Amerikanci engleskog porekla je, kad izumio taj bicikli, 46. godine je ga prikazao na tom sajmu, on dobro, izložbi, on je, pričao se da je on volao jako breskve. I to je neki omaž u njemu. Bravo se. I zbog toga breskve. Zanimljivo. Ništa, hvala na razgovoru, hvala što sam pokazao pogon. Nadam se da će biti prilike da se vidimo ponovo. Svako dobro.
Ljudi, hvala vam što ste bili ponovo sa nama. Vidimo se u nekom drugom mestu, u nekoj drugoj pivari. Pozdrav!